U sredu je bilo malo problema jer je bila opterećena platforma, naravno i ministarstvo i nama sve je ovo novo, ne znamo kako, nismo do tada znali koliki ovaj broj učenika i kako će to sve izgledati, pa je bilo malo problema u sredu kad se polagao srpski jezik. Međutim, već smo dobili uveče obaveštenje školske uprave Novog Sada kako će polagati po satnicama cela Srbija. Vojvodina je polagala od 9 do 12, tako da se već to opterećenje smanjilo i bilo je lakše. Međutim, ipak bilo je problema, nadam se da ako i dođe u dogledno vreme za godinu, dve dana da se polaže elektronskim putem, da će se te smetnje otkloniti, da će to biti onda dobro.